Ovo je recept koji još niste probali. I morate. Pogledajte, pita sa mesom, ali i sa sirom. Prelepo, premekano. Idealno za doručak ili za večeru. U jednu posudu stavljam 700 grama mekog brašna. Dodajem 1 kašiku soli, pa sve to promešam. Napravim udubljenje, pa sipam 200 ml tople vode. Dodajem 1 kašiku šećera i 5-6 grama suvog kvasca. Sad to sve žicom ovako malo sjedinim. Sipam još 200 ml vode i 3 kašike ulja. Prvo ću sve izmešati varjačom, a onda ću umesiti testo. Mesim testo dok se sastojci ne povežu i lagano ga pritiskam zato što je već počelo da se lepi. Još ću ga malo premesiti. Evo ovako, sasvim dovoljno. I ostavljam 15 minuta da odstoji. Pouljite vrhove prstiju, pa izvadite testo. Malo ga premesite. Slobodno uljem možete malo namazati radnu površinu. I sada testo zaokružite, pa ga podelite na 12 delova. Sada uzimamo jedan po jedan ovaj deo i oblikujemo u lopticu. Gledamo da su nam svi delovi otprilike jednaki. Ako je neki veći, otkinete od njega pa dodate manje. Uzmemo jedan dublji tanjir ili tacnu pa premažemo uljem, a onda ove loptice poslažemo. Svaku ovu lopticu bogato premažemo uljem. Dodatno ću svaku ovako oblikovati i napraviti prostora između loptica. I namazati ih još jednom uljem kako se ne bi jako zalepile. Ovaj prostor između namažite da i ako se zalepe, lako ih odvojite. Preko stavljam najlon da se ne suši, preko najlona krpu i ostavljam nekih 30 do 60 minuta da stoji. Za to vreme pravim nadev, 500-600 grama mlevenog mesa, 1 veća glavica crnog luka, 1 kašičica soli, pola kašičice bibera ili po ukusu i 50 ml vode. Sve to sad sjedinimo. Sad kao ja fina. Pola sata ima da mešam sa ovom varjačom, a sve ostalo radim rukom. Posle skoro sat vremena radnu površinu namažete uljem, uzmete jednu ovu jufkicu, malo namažete prste i sad samo ovako je rukom širite. Kada je ovako raširite, uzmete jedan kraj, podignete i ovako
napravite jedan kružić. Evo ovako. Malo pritisnete rukom, pa prebacite u pleh. Opet to podmažete. Uzmete drugi deo testa i postupak ponavljate. Testo je fino mekano i jako lako se sa njim radi. Ukoliko vam ovako negde pukne, to nije ništa strašno, pošto videli ste da se sve savija u krug, pa će se preklopiti. Opet ovako podignemo, savijemo u krug, pritisnemo, ovako otprilike da izgleda sve i stavimo u pleh. Kada završimo sa pravljenjem ovih pitica, uzimamo meso, pravimo loptice i stavljamo ovako od gore. Ukoliko vam se lepi meso, slobodno pouljite ruku i onda napravite lopticu. Kada ovo uradimo, uzmemo onaj najlon što smo stavljali, prebacimo preko, a onda stavimo i krpu i ostavimo 20 do 30 minuta da odstoji. Kada pitice odstoje, umutite jedno jaje i okolo mesa ovo testo premažete. Nakon toga meso ovako pritisnete. Pogledajte kako ono samo ulazi unutra. Pošto ovo uradimo, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i pite nosimo da se peku. Nakon 25 minuta izvadimo iz rerne, pa od gore na svaku ovu piticu stavimo sir. Možete da stavite bilo koji polutvrdi. Gauda, kačkavalj, čedar, šta god da volite. Stavim i na poslednju sir, pa od gore pospem sa malo peršuna. Ovaj deo možete i ne morate. I vraćam u rernu da se dopeče. Pite su se ispekle. Vreme pečenja je 35 minuta. 25 minuta bez sira i 10 minuta sa sirom. Ostavljam ih malo da se prohlade. Ma vidite vi samo kako je ovo divno. Pita sa mesom, ali i sa sirom. Mekano i vazdušasto. Prelepo za večeru ili za doručak.